Olja, možda se i može smatrati da je ovo suđenje okarakterisano kao visoko rizično, baš zbog toga što će zapravo rešetkama i staklom biti odvojeni Uroš Blažić kao i njegov otac Radiša. Međutim, da li je to zapravo tako i šta možemo da očekujemo od samog suđenja koje je premešteno u Beograd, to će nam reći moj današnji sagovornik, a to je Perović je Nebojša i ujedno je advokat i punomoćnik oštećenih porodica. Dakle, kakva su očekivanja od samog suđenja i da li možda možemo da očekujemo čak i neki ponovni incident? Da li je zapravo visoko rizično? Pa zaista ne bih znao da vam dam odgovor da li je moguće da će doći do nekog incidenta, ali da li je zaista moguće da roditelji čija su deca bez ikakvog razloga moguće ubijena, zaista sede skrštenih ruku, zatvorenih usta, nema posmatrajući odvijanje sudskog postupka. Mislim da u ovom trenutku sada niko u Srbiji ne bi dao i u bivšoj Jugoslaviji ne bi znao da dao odgovor. Naročito imajući u vidu da punih 13 meseci, pa i 14 meseci kada se ta tragedija desila i tragedija prethodno, da za 14 meseci niko se iz izvršne i sudske vlasti zakonodavno, da kažem tako, nije setio da pokrene neku inicijativu, da dođe do promene krivičnog zakonodavstva i da jednostavno ako neko pobije toliki broj ljudi bez ikakvog razloga, učini taj masakr, rani toliko ljudi, neki će ostati trajni invalidi, da može maksimalno dobije 20 godina zatvora. Znači, prosto je da to tek boli. Da ne pričamo o tome da kažem, ajde sa današnjim danom i najvjerojatno će u avgustu biti 3 dana za redom zakazana suđenja, da je to neki već pozitivni odgovor sudske vlasti na način na koji je to zakazala. Ali prošlo je već 13 meseci i da boli to što se ovo suđenje ide nekim tim mehanizmom, do sada je barem išlo, kao da su u pitanju isto lake telesne, pa optužnica, pa istraga, pa odgovor na optužnicu, sve je moralo daleko brže, ali dobro, sve je to prošlo iza, nadamo se da će se ovo sada završiti tako kako je i sud isplanirao da će biti 3 suđenja u avgustu, ali eto, vidit ćemo. Da li možemo očekivati konačan rasplet čitave situacije? Kakvi dokazi očekujete da budu izneti? Pa znate šta, svi ti dokazi su predloženi u optuženju sad. Vidjet ćemo šta će i odbrana eventualno nešto predložiti. Da li će i odbrana pripremno ročište predložiti nešto novo. Ali ovde je sve jasno. Od ranije okrivljeno koji... Mislim, jasna je situacija, nema da se razjasni. Ovde je samo... ostaje odgovor na koji sigurno nećemo nikada dobiti, a to je, a zašto? A zašto, po Bogu čoveče, zašto, čemu? To je ono što nikada neće dobiti odgovor i ono što bi zaista bilo da ova tragedija se ne završi na tome, na toj presudi, nego ja još jednom ću ponoviti. Znači, mi imamo pre 11 godina 10, koliko je bilo zločin kada su maloletnici zapalili prosjek u Novom Sadu. Znači, punih 11 godina zakonodavnu vlast, izvršnu vlast, ne zanima promjena kaznene politike. Prema te krivično-pravne zaštite prema maloletnicima. To opravdanje da postoje neke međunarodne povelje ili univerzalne deklaracije o pravima i tako dalje, pa da na osnovu toga to apsolutno tačno nije. Tačno nije. Znači, mora se promeniti ili je moguće da 30 meseci ne menjaju zakon o maloletnim učiniocima krivičnih pravnih dela i njihovu pravnu zaštitu. Znači, da li je moguće da treba, ne daj Bože, da se neko što krupno desi i da i dalje ostanemo na toj kaznenoj polici. Znači, to je odgovor nasilju. To je odgovor nasilju. Nije odgovor nasilju oduzimanje oružja, razoružavanje naroda. Odgovor nasilju treba da bude u tom smislu da se promeni ta krivično-pravna politika.